klub Valjevo sutra organizuje treći memorijalni skup pukovnik Milenko Pavlović. U planu je da skup bude održan na sportskom aerodromu u Divcima, a o programu takmičenja učesnicima i drugim aktuelnostima u aeroklubu ovog jutra razgovaram sa Predragom Miloševićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Da li je sve spremno? Možemo da kažemo da je spremno da očekujete sutrašnji dan? Spremno je sve. Mi smo već treći put... Znamo sve šta treba i kako treba, već smo u kontaktu povodavno sa ljudima koji će biti sutra tu. Mi smo kao klub i aerodrom spremni. Kakav je plan, odnosno kakav je program za ovaj skup, koliko se razlikuje od prošlogodišnjeg i svakako od prvog? Skup se razlikuje u tome što će ovo sutra biti revijalnog karaktera, iz razloga, zapravo ima više razloga, malo za takmičenje je malo komplikovanija organizacija i malo je manje atraktivno za publiku. Ovo će biti više kao neka smotra vazduhoplova, prikaz mogućnosti. Uz učešće imat ćemo posade iz ratnog vazduhoplovstva i MUP-a, policije, znači helikopterima, bit će neka prezentacija vazduhoplovnih škola za civilno vazduhoplovstvo na aerodromu i naš neki letački program gde smo predvideli nadletanje Crniljeva i kuće Milenka Pavlovića, Osečine i Valjeva i tako imat ćemo kontakt sa kao što svake godine bude sa najmlađim posetiocima koji su zainteresovani za avijaciju. Ono što je možda zanimljivo gledalcima jeste da čuju koji se to vazduhoplovi mogu videti. Pa najinteresantnije će verovatno biti helikopteri vojske i MUP-a, to su ovi novi tipovi Airbusa. Planirano je da bude jedna gazela. Iz ovih škola za letenje bit će ove Cessne 150-172. Onda imaće prilike da vide grupno letenje motornih jedrilica Falke SF-25 i naših ovih jedrilica i aviona koje aeroklub posjeti. Kada počinje program, kada bi oni koji žele da prisustvuju trebali da dođu? Otvaranje programa je planirano u 11 sati da bude. Biće tu još, ja sam zaboravio da kažem, učešće će uzeti i modelari koji imaju ove RC modele, znači sa tim modelima aviona, jedrilica, dronovima. Biće program ovako raznovrstan. I zanimljiv, verujem. E sad, što se tiče vremena, prognoze neke koje su trenutno aktualne kažu da se sutra očekuje lepo vreme, u nedelju će biti kiše. Sad, da li to lepo vreme koje je za nas, lepo vreme znači lepo vreme i za vas letače ili ipak ne? Pa mi smo isto oslonjeni na ovu meteorološku službu. Vreme je nestabilno ovih dana, znači mogući su neki pljuskovi, mada koliko smo mi pratili i gledali, ne bi trebalo sutra da bude. Kažem, to je ipak lokalno karaktera, može da bude u jednom selu kiša, a u svim ostalim da ne bude. Mi se nadamo da neće biti koliko smo gledali tu prognozu. Ako bude kiša, mi ćemo program prekinuti, ljudi imaju gde da se sklone za toliko, ali ja se nadam i uzdajući se u ove prognoze meteorologa da će biti lepo vreme. U svakom slučaju spremni ste na sve situacije. Yes. Sada ono što vas očekuje u narednom periodu jeste subota 1. jun na sportskom aerodromu Divci. Organizujete 7. revijalni skup modelara iz cele Srbije. Kako teku pripreme za ovaj događaj? Da li već ima prijavljenih? Ima prijavljenih. To je, da kažem, najveći modelarski skup u Srbiji, možda i u okolini. I tu je ovako vrlo raznovrstan program i već tradicionalno svake godine dolaze isti ljudi uz neki broj novih koji se pridružuju svake godine i dolaze vrlo rado tu. To je već, smo uhodali tu
šemu kako se to sve održava. Postoji veliko interesovanje, znači i među učesnicima i veliko interesovanje publike. Dobro, to je postalo nešto tradicionalno i svakako ja se nadam da će biti prilike da se i do tada vidimo i znaćemo i detaljniji plan, pa za one koji možda još uvek nisu imali priliku da budu kod vas tim povodom da dođu i da budu deo i tog događaja. Ja se nadam. E sad, ono što takođe treba da pomenemo jeste i obuka za pilote jedrilice, to je nešto što je takođe aktuelno. Obuku za pilote jedrilice radimo evo već par godina. Uspešno o tome govore rezultati da ti naši polaznici vrlo brzo, pa u najkraćem nekom roku, ispune uslove i polože za dozvolu pilota u direktoratu civilnog vazduhoplovstva u Beogradu. I tu postoji prilično interesovanje. Malo smo obnovili taj naš letački park, nabavili smo još prošle godine još jednu motornu jedrilicu i jednu jedrilicu K8 nemačke proizvodnje, tako da malo imamo sada više sredstava. To je, da kažem, sve nabavljeno velikim radom članova aerokluba. Trudimo se da unapredimo što je moguće više i opremom. Tu postoji serija pratećih stvari, to su radio stanice, to su instrumenti, to je oprema, sve je to prilično skupo, ali eto, mi se trudimo i radimo i, da kažem, napredujemo. I kako bi možda vaš rad bio vidljiviji, kako bi se približio, ja bih rekla pre svega mladima, to je bio jedan projekat koji se realizovao, ako se ne varam, na jesen, a to je biti pilot na jedan dan. Tako je, to je program koji smo radili sa Ministarstvom odbrane. U stvari, Ministarstvo odbrane svake godine raspisuje konkurs za programe koji su srodni vojnom pozivu i mi smo dva puta dobili taj, dobili smo realizaciju tog programa po tom konkursu. Za ovu godinu konkurs još nije izašao, ali taj prošlogodišnji pilot na jedan dan smo vrlo uspešno organizovali, bilo je dosta, to su uglavnom srednjoškolci koji su bili zainteresovani za taj konkurs, nekih 30-40 tih pilota na jedan dan je prošlo kroz realizaciju tog konkursa. Što uopšte nije loša brojka? Nije loša, obzirom da avijacija u Srbiji je malo u zastoju, popriličom, malo zbog materijalnih sredstava, malo treba ipak neki rad veći da se uloži u sve to. Mi se eto trudimo i trenutno smo najaktivniji aeroklub u Srbiji. Oni koji još žele da budu na aerodromu u Divcima mogu to da urade i kroz aviokamp. Kako je on osmišljen, na koji način oni koji žele mogu da budu deo ovog kampa, kada se oni i na koji način organizuje, kome treba da se jave? Pa aviokamp je prvenstveno namenjen pilotima iz cele Srbije, to je neki program usavršavanja, letačkog usavršavanja, malo druženja, malo nekih predavanja, pošto u avijaciji teorija zauzima veliki, veliki deo te aktivnosti, uz gostovanje nekih i naših članova i drugih koji su već piloti u velikim aviokompanijama, u ratnom vazduhoplovstvu Srbije. Znači, zamišljanje za unapređenje pilota koji već lete bilo kog nivoa, da su, iako su početnici, iako su vrhunski piloti, kroz neko druženje, stariji piloti bi to svoje iskustvo prenosili
mlađima, ali je otvoreno i za posmatrače i simpatizere koji imaju želju da se informišu o radu aerokluba, o letenju, da se upoznaju sa jedrilicama, avionima, imamo ultralakih aviona, imamo simulator letenja. Znači, ima atraktivnih programa za svakog. Bogat program, dosta aktivnosti koje ste sprovodili i koje nas tek očekuju. Biće tu još dosta povoda da se vidimo i u studiju, ali i u Divcima. Još jednom poziv svima da sutra dođu. Još jednom, u koje vreme bi najbolje bilo? Pa od 11 sati, pa program će trajati ceo dan. Hvala puno na izdvojenom vremenu i puno uspeha sutra. Hvala vama. I ovom lepom pričom mi završavamo naš jutarnji program za ovaj petak i samim tim za ovu radnu sedmicu. Vama hvala što ste bili sa nama. Prijetan dan.